Nisam skratio kabel, ostao sam da treba da bude za mikser i ostalo. A 2 minuta mi da proučimo 15 kabla. Hoćeš 15 kabla? Ja si zadnji put mikser. Hoći li ne? Evo radi. Pa brate, ja vidim da nema kabala, alo. Sahranjuj me, ali si ljudi će da vidi. Ovo mi je 2 minuta da dodam 15 kablova. Znači puci kurac. Ja da nisam vidio, vi bi zalepili tablić da onda. Ja ću ga stavim kad ja hoću. Ja znam da imam vremena. Produžni kabel, motalice i ostalo. Ma da bre, Ti kolješ, ti produžni kabel. Čuo, radite. Ma mi popušiš kurac. Jo. pa ja ti kažem malo pa iskratio si kabel, ti kažeš nisam. Nisam skratio, znam da sam ga ostavi, zašto da ga... Kažeš završio si posao i nisi uradio. A nego ko je, ja ili ti? Pa ja znam zašto ste ga na Pa meni. ja moram da ti ispravljam Ne mentolu. moraš ti meni da ispraš, ja sam ostavio zašto mi treba. I da ste sve zatvorili, ja bi provukao kabel. Mentoli ne bi brzo mogla. Moja istina ne može se na vidu. Koja je istina kad Da nema ste kabla? sve zatvorili, ja bi provukao kabel. I ti prčku, uđemo u bulju, bre. Mesto tvoje papire, ti uđite mu si u bulju, bre. Uđite mu si u bulju, bre. Što jače, to bolje. Puno mu učite, bre. Ja nikom ne ulazim u bulju. I nisam nikad ušao u bulju. Samo me ponižao, šta kvari posao. Ko te ponižava, ja kažem što jeste. Kako na kasnio ovdje? Pa evo, 2 kabla nisi stavio. Od sutra ti radi kabla moja struje.